Nastavlja se realizacija programa dodele novčane pomoći porodicama za kupovinu nove kuće sa okućnicom u selima u Srbiji. Ovaj program realizuje Ministarstvo za brigu o selu. Novac su nedavno dobile još dve porodice iz Pirota, Mašić i Vučić. Do sada je 15 porodica iz Pirota dobilo nov krov nad glavom uz pomoć ministarstva. Ja sam u petak potpisao kod notara ugovor sa njima i mislim da ako ne juče onda danas biće isplaćena ta suma novca ili ministarstvo prebacilo nama taj novac, a mi direktno on ko prodaje njemu. Prošle godine je bilo drugačije, isplaćivali smo mi taj što kupuje, pa on što prodaje, sad je to uprošćeno i mislim da je to dobar deo. Pa ja mislim da je ovo poslednji trzaj gde ministarstvo pokušava nešto da uradimo s ova sela koji su udaljeni od centra grada odavde, mislim na sela koji je 30-40 km od Pirota, gde je pretežno preko 60 godina starosti i stanovništvo. Mi se trudimo da svojim delovanjem kao lokalna samouprava omogućimo tim ljudima da se bolje osjećaju, da bolje žive, da stvorimo puteve do sela, da ide lekar, da može da ide autobus, da imaju prodavnice. Nažalost, više od polovina naših sela nemaju prodavnice, ali imamo i sela gde ima jedan ili dva stanovnika. Panajotović ističe da odluku o dodeli kuća sa okućnicom donosi Komisija Ministarstva za brigu o selu, a ne lokalna samouprava. Samo da kažem, mi nismo komisija koja odlučuje to. Ja to stalno ponavljam. Mi smo servis tih građana koji žele da žive na selu i da kupe kuću. Oni dolaze kod nas, mi im pomažemo ovde da skupe dokumentaciju. Tu dokumentaciju šaljamo ministarstvu koji ima svoju komisiju. I oni odlučuju koji će porodici da se dodele ta sredstva da kupe kuće na selu. Oni sami traže kuće ovde, ne tražimo mi to sami. Naš procenitelj ide, ovde građevinski inženjer koji je ovlašćen za to, ide, pogleda, proceni vrednost i to ide za Beograd. Maksimalni iznos subvencije za kupovinu kuće sa okućnicom na selu po programu ministarstva je 1.200.000 dinara.